Da, pa ja bih izdvojila ovaj revijalni deo i takmičarski deo, ali najpre bih da pozdravim vaše gledalce Sport klub kanala i da vam se zahvalim što smo danas ovde kod vas i što imamo priliku da pozovemo sve ljubitelje sporta da nam se pridruže u subotu od 10 časova pre podne. Dakle, kako mogu da učestvuju? Mogu da se prijave u basketu 3 na 3, mogu da se prijave u malom fudbalu ili da trče na 1000 metara ili da prijave ekipu u odbojci. Ukoliko nisu zainteresovani za taj vid sporta, mogu da učestvuju u revijalnom delu u grupnim fitness programima, badminton, streličarstvo, biće i promocija borilačkih veština, primenjeni aikido, kickboks i na kraju uvek nekako bude interesantno nadvlačenje konopca, biće takmičenje i u tome. Dakle, to je prilika da besplatno dobiju neke informacije o sportovima koje možda ranije nisu probali, imali prilike da probaju. Ujedno, to je prilika da naši studenti, treneri, aktivni sportisti, profesori, svi zajedno budu na Adi, da se druže. Znate, maj mesec je pre zauzet. Evo, ja bih da pohvalim i sportiste i studente što nalaze vremena i za ovakve aktivnosti, s obzirom da se spremaju kolokvijumi, spremaju se ispiti za juni i tako dalje. Učestvuju i srednjoškolci, odazvale su nam se i srednje škole, maturanti koji takođe sada spremaju prijemne ispite. Inače, i na našoj školi sada su u toku prijemni ispiti od maja do jula meseca, po dva termina mogu da polažu. Inače, ekipe mogu da se prijave na brojeve telefona školske. Škola ima svoju web prezentaciju zvaničnu, Facebook, Instagram, tako da sve informacije mogu da se dobiju i u sportsko-rekreativnom danu na Adi i uopšte o visokoj sportskoj i zdravstvenoj školi u Beogradu na Banovom brdu. Spomenula sam taj sportski deo, dakle, bit će prisutni studenti koji studiraju da postanu strukovni trener ili sportski menadžeri. S druge strane, bit će prisutni studenti sa zdravstvenih smerova, strukovni fizioterapeuti i strukovne medicinske sestre. Uz kompaniju Keprom, one će demonstrirati neke svoje masaže i neka svoja praktična znanja. Nadamo se, neće biti povreda pa da u tom smislu demonstriraju praktična znanja, već više ovako savjetodavno i preventivno. Na ovakvim događajima bitan je i dovoljan unos tečnosti. Za to se pobrinuo naš Savez za fitness i rekreaciju Srbije i Multivita kompanija, tako da i taj deo je pokriven. Bitna je dobra hidratacija na ovakvim manifestacijama. A ovo je način jednostavno da Visoka sportska i zdravstvena škola opravda svoje praktično i teorijsko izučavanje, na neki način da promoviše zdrav način života i sporta uopšte i krilaticu u zdravom telu, zdravlje i duh, i da u ovom vremenu gde se brzo živi i puno je obaveza, da ljudi zajedno sa nama nađu vremena da dva sata provedu na otvorenom, u prirodi, na suncu i da dobiju neku novu energiju za te svoje dalje obaveze.